Njegu Bačkovi, a ja sam ga odvojio, ajde, njegu Bačkovi. Da. Ne možete mu, pojim se. Nije narodno. Jel Rađa, koja je starost bika i? Da, starost 4 godine. 3,5, ajde, tu neđe. 3,5 ima. Šta ima vagi? Ima oko 8,5. Hoće Bik je sinov. Hoće biti pravi teškaš. Pravi mora gosti, asva što udruo na velike moje bike, ne mogu da pobijeti lako. Hoće li još ići kiloma prema toni? Ide toni i malo više. To je ono Bačko priča, ne mogu ja voditi bika. Ja sam završio za nas koji još ostio u Bosni, ja sam popio i gotovo završeno. Ova je borba završena i to je završeno. To su izazovi kad diraju usrće i življeju. I lete i gureju, svašta radi. I zaleta hoće, ali ne mogu to. To je linija Bikana i Bjelana. I Zeće. Tu liniju pobijeti lako neće. Ajde beži.